Najpre da svim Piroćancima i sugrađanima čestitam Badnji dan i Božić, da ga proslave u miru i u zdravlju. Drago mi je što se dosta ljudi okupilo ovde u Pazarskoj crkvi, naravno ima ih i u drugim crkvama i u mnogim mesnim zajednicama se obeležava paljanje badnjaka. Sutra je naravno Božić i ja bih sve pozdravio sa mir Božji, Hristos se rodi, vaistinu se rodi. Želim im mirnu 2020. godinu.